Dobar dan. Nema potrebe da mafijate se dernite. Pustite ne završimo što smo došli po posle. Možete da nam kažete gradonačelniče gde ste pred Ribnikarom? Stani ovde. Gde ste pred Ribnikarom da se poklonite? Idi pitaj roditelje gde sam bio. Idi besramniče jedan. Slušaj me sad ti besramniče jedan. Ušao sam u svaku kuću ubijenog i ranjenog deteta. Slušaj me dripčino jedna. Slušaj me sad dripčino jedna. Vi ste gradonačelnik. Slušaj me dripčino jedna sada. Ušao sam u svaku kuću, samo se nisam slikao dripčino jedna. Bio sam i pred školom, to je rečnik. Za tebe je to reč. Sad me slušaj, sad ti kažem i završio sam s tobom. Ušao sam u svaku kuću, nisam se slikao. Bio sam ispred škole jedne, druge, pa nisam se slikao, magarče jedan nevaspitani. Pa nije moja dužnost tebi da se pokazujem. 7 dana je hrišćansko i pravoslavno pravilo da se ćuti, da se oda pošta mrtvima. Sram da te bude. Sada, mi se skloni da završim ovo što imam, pa nastavi ova praviš scenu, a nemoj da stavljaš mrtvu decu iz Ribnikara više u usta. Hajde, dođite ovdje. Hoćemo ovdje da damo izjavu. Možda nam odmisliš kako to da Savski nasip ne brani grad od voda, pošto si to... Sada te molim da me pustiš da dam izjavu, budi elementarno pristojan, elementarno sada, molim te da dam izjavu, nastavi da praviš svoj šov. Građane da budu elementarno pristojni, kad vi niste elementarno. Zato što, dripčino i magarče, ti si dripac i magarac koji stavlja i dan danas mrtvu decu u usta. Ostavi tu mrtvu decu na miru, slušaj me dobro, ostavi tu mrtvu decu na miru i nemoj da slikaš one proteste sa onog kontejnera i da se sprdaš koliko ljudi prolazi, kada su ljudi izašli da odaju poštu. Evo sad te molim da ne stavljaš više mrtvu decu u usta, da me pustiš da kažem zbog čega sam došao, nastavi da se snimaš i da praviš svoj šov. Ja te sada molim da me pustiš da dam izjavu, da ne bi ulazili. Ja te sada molim, još jednom molim. Ja ćutim, vi pričate. Ja ću sada da dam izjavu, a ti posle nastavi. Kako moj muž koji je probio žuti Evo. 64. Dobar dan. Evo, došli smo ovde. Čekaj, ti sad meni neće. Pa gde su još ljudi? Pa ovde živi 100.000 ljudi, došlo vas 5. Pa došlo vas 5. Pa daj dovedite ih, hajde. Pa hajde, ne polako, pustite me da dam izjavu. Možete da nam elaborirate ovu vašu izjavu? To je jedna velika laž. Ta priča o nasipu kao brani Beograd. Ta priča je istina. Nemoj da lažeš ljude. Nemoj ljude da lažeš ovdje, će bude poplavljen Novi Beograd. Nemoj da ih plašiš. Evo, elaborirao sam ti, nemoj da lažeš ljude, bre. Nemoj da lažeš. Vašu izjavu da lažete nasip brana koja brani Beograd. Nemoj da lažeš ljude da će da bude poplavljen. Nemoj da lažeš. Ja tebi sam rekao šta mislim o tebi. Završili smo, ajmo idemo. Jel ima neko još pita? Ti si... Posle se parkiramo. Nemoj da mi mafijaš. Ti si mi prišao, ja stojimo ovdje. Jaj, pedula. Ovi tamo naći nemaju pravo da žive, imate pravo da nadzidate vašu... Još 15 dana su zavitlajte u istoriju.